izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Posle skoro 10 meseci, roditelji ubijenog Andreja Simića iz Niške Banje dali su svoj iskaz u osnovnom javnom tužilaštvu. Dan pre pojavljivanja obavešteni su da su dobili status oštećenih, pošto su do tog trenutka imali samo status svedoka. 13-godišnji MM, koji je 5. oktobra prošle godine sa 37 uboda nožem u svojoj kući ubio školskog druga, u ovom postupku takođe ima status oštećenog, jer je protiv njegovih roditelja pokrenut krivični postupak za zlostavljanje i zanemarivanje deteta. U Nišu je naša dopisnica Milena Antić. Roditelji Andreja Simića ovih dana su posle skoro punih 10 meseci od ubistva dali svoje iskaze u osnovnom javnom tužilaštvu. Ovoga puta oni imaju status oštećenih. O svemu ovome razgovaramo sa Sanjom Simić, majkom ubijenog Andreja Simića. Dobro jutro, hvala što govorite za jutro na Blic. Bili ste u tužilaštvu. Mi ne možemo da pričamo mnogo s obzirom da postupak traje, ali ipak ste dobili status oštećenih i to jeste negde pozitivna stvar u cijeloj ovoj priči. Jeste, to je pomak. Najvažniji je taj pomak sada u ovom trenutku da smo dobili status oštećenih lica, jer ćemo sada moći da imamo i uvidu neku dokumentaciju i što je najvažnije, znači možemo da imamo advokata koji će nas zastupati. Dok smo bili samo kao svedoci, znači mi nismo imali prava na advokata, tako da je opet uz pomoć advokata mnogo lakše i nadam se da ćemo uspeti da se izborimo za pravdu. Umeđu vremenu su saslušani i roditelji dečaka MM. Oni su, dakle, protiv njih je pokrenut krivični postupak za zlostavljanje i zanemarivanje deteta. Čini se da se sada čeka praktično saslušanje svedoka i svega ostalog, jel? Da, znači, ja ne znam da li je protiv njih još uvek pokrenut ili se još uvek čeka da se pokrene postupak, znači nisam sigurna za tu informaciju. U principu, sledeći korak je saslušanje maloletnog MM i saslušanje svedoka. Nakon toga vidjet ćemo šta će tužilaštvo odlučiti. Čekamo, znači naložili su i veštačenje telefona, čekamo i te izveštaje, pa ćemo vidjeti dalje, znači kao će korake tužilaštvo da preduzima. Kakav je osjećaj, Sanja, to moram da vas pitam posle 10 meseci? Još teže. Znači, svakim danom je apsolutno sve teže i teže. Nedostaje. Tu su drugari njegovi koji su mi podrška. Srećem ih skoro svakog dana, znači, sa nekim devojčicama sam i u kontaktu. Ali gubitak je nenadoknadiv, znači neopisivo je teško, pogotovo način na koji je izvedeno ubistvo. Tako da ja stvarno ne znam šta bih mogla da kažem. Nadam se da svi razumeju, pogotovo oni koji su roditelji, znači koji mogu da se osjećaju sa mnom. Mnogo vam hvala što ste govorili za jutro na Blic. Eto, dakle, dragi gledaoci, čuli ste ovu, kakva je situacija. U svakom slučaju mi ćemo pratiti tok događaja i izveštavati vas o svemu.